Ali naša zemlja je počela da se seća. I hoću da se zahvalim predsedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku. Nije to ni moja, ni samo moja ideja. To je naša zajednička ideja. Da obeležavamo stradanje našeg naroda u Jasenovcu. Da obeležavamo stradanje naših vojnika na Košarama. Da obeležavamo stradanje našeg naroda u NATO agresiji. Da zajednički ustanovimo datum srpskog jedinstva 15. septembar, datum kada je izvršen proboj Solunskog fronta. I šta god bilo, kako god bilo, umemo to da učinimo, da uvek budemo zajedno, da znamo da to pripada našem narodu, ali i svima drugima koji zajedno sa nama žele da žive u miru. Pred nama je težak period. Kada sam o tome govorio, ljudi obično to ne razumeju, misle, preteruje, sutra običan, normalan dan dolazi. Živimo u vremenima u kojima, je li mogao ko da pomisli da će da bude gonjen jedan od lidera jedna od najvećih zemalja sveta, opet u nekom Hagu, sad pred nekim drugim sudom. Moguće je. Svašta se nadvilo nad svetom i nad ovim našim delom sveta gde misle da je prilika da konačno završe sa nama. Da je prilika da konačno izdamo taj recept i to opravdanje za sve ono što nam je činjeno, sve ono što je protiv našeg naroda napravljeno. A naše je da se jedinstveno borimo za svoju zemlju. Da gledamo da ova naša divna polja i oranice donose još bogatiji plod, da gledamo da imamo više dece, da čuvamo našu zemlju, da čuvamo i ustav svoje zemlje i hvala i našoj braći i sestrama koji su sa Kosova i Metohije večeras došli ovde u Sombor, došli su u svoju zemlju, jedinu koju imaju, Srbiju. Hvala našim predstavnicima našeg naroda iz Crne Gore, Severne Makedonije, Slovenije, od svuda koji su došli večeras. Naša muka je uvek i njihova muka.